stvarno mi je mnogo drago da sam ovde ovaj, u Strumici, po ko zna koji put. Ja mislim, sad ono iskren kad bi bio, ovo mi je možda jedno 25. 26. put, ono, ili možda 30. Ne, mnogo puta sam bio u Strumici. Mnogo mi je drago što Strumica kao grad koji je ipak, da kažemo, na jugoistoku Makedonije i tamo blizu granici ima ovako dobar festival, da je ovako dobri izvođači kao Kiril Džajkovski, kao moj drug Zdravko Čolić, kao mi, kao mnogi izvođači. To je za jedan ovako mali grad, ja mislim da ovo je jedan od najboljih festivala u Makedoniji i svaka vam čast ono što ovaj, se trudite kao grad da ne budete poznati samo po paradajzu i paprikama, nego i po nekom festivalu. Mada ja stvarno volim i paradajz i paprike iz ovih krajeva, ali ovaj, ovo je mnogo lepo da se ovako nešto napravi i sa velikim zadovoljstvom smo svirali. Pa ne, ovaj, naš posao muzičarski je takav da mi već sutra uveče sviramo u Pirotu, tako da ćemo večeras ono, ja se nadam, lepo spavati ovde u Strumici i onda ćemo, onda ujutro ćemo da krenemo ka Pirotu, a onda već prek sutra nas čeka koncert u Raškoj u Srbiji, tako da sa velikim zadovoljstvom dođemo ovde koji uvek